Dobar dan, sedmaci. Nastavljamo priču o proporcionalnosti. Danas je tema obrnuta proporcionalnost. Kao i uvek, na početku se dogovorimo šta ćemo da radimo, proveravamo domaći i naučit ćemo šta je obrnuta proporcionalnost. Kao i do sada, sveska, hemijska, ako su potrebne neke olovke u boji i nešto ukoliko želite da fotografišete. Krećemo sa analizom domaćeg zadatka. Ovoga puta imali ste jedan zadatak, čiji tekst je ovde. Bila su u pitanju dve vrste krema od lešnika. Prvo pakovanje je bilo od 250 grama i koštalo je 175 dinara. Pakovanje druge vrste krema od 350 grama košta 224 dinara. Po proporcionalnim cenama mogu se kupiti obe vrste krema na merenje. Marija želi da kupi 500 grama krema i želi da plati manje. Da vidimo za koju vrstu krema će se odlučiti. Dakle, slika lešnika ili lista lešnika. Imamo, znači, ovo je prvo pakovanje od 250 grama po ceni od 175 dinara. Znači, spakovali smo u jednu tabelu da bi to lakše pratili. Znači, količina je u gramima, cena je u dinarima. I ono što možemo da izračunamo jeste koliko košta 1 gram ove krema. Kako smo došli do ovog, do vrednosti 1 grama, koliko je cena 1 grama, pa primetili smo da je količina 250 puta manja, pa će i cena 250 puta biti manja, jer je u pitanju direktna proporcionalnost. Jednostavno, dolazimo sada do cene 500 grama, tako što cenu koja važi za 1 gram pomnožimo sa 500. I dobili smo da 500 grama ovoga krema bi koštalo 350 dinara. Kada je u pitanju drugi krem, on je u pakovanju od 350 grama i košta 224 dinara. I to smo spakovali u jednu tabelu. I na isti način želimo da dođemo do cene 1 grama. I naravno, to smo sada delili sa 350. Ovde bi zadatak mogli da završimo, jer upoređivanjem 1 grama vidimo da u drugom slučaju njegova cena je manja, pa će automatski i 500 grama biti manje cena, manje ćemo platiti. Tako da Marija u svakom slučaju, dobro, ovo je množenje sa 500, Marija u svakom slučaju treba da se odluči za drugu vrstu krema, jer želi da plati manje. Deo zadatka kada smo računali koliko košta 500 grama, mogo bi da prođe i bez toga. Znači, dovoljno je bilo da utvrdimo koliko košta 1 gram ovog krema u prvom slučaju i 1 gram krema u drugom slučaju. Možete fotografisati i nadam se da ste na sličan način došli do istog izbora vrste krema. Krećemo sa današnjom lekcijom, a to je obrnuta proporcionalnost. Primer koji imamo jeste Saša koji ima 12 klikera i želi da ispakuje u kutije, tako da u svakoj kutiji bude isti broj, jednak broj klikera i postavlja se pitanje na koje sve načine to on može da uradi. Da bismo razlikovali načine, nekako nameću se dva pitanja. Prvo pitanje je koliko klikera treba da stavimo u tu jednu kutiju. I drugo pitanje je onda, u zavisnosti tog pitanja, odgovaramo na pitanje koliko kutija ćemo imati. Pa da vidimo kako to možemo lakše da organizujemo podatke. Znači, ja sam uzela jednu tabelu. U prvu kolonu sam stavila broj klikera u jednoj kutiji, a u drugoj je broj kutija. Pa krenemo. Ako stavim u kutiju jedan kliker, zatim mogu da stavim dva klikera, tri, četiri, ali pet klikera ne mogu, jer u tom slučaju neću moći da zadovoljim onaj uslov zadatka da u svakoj kutiji bude jednak broj klikera. Zato sledeća mogućnost je samo da imamo šest klikera u jednoj kutiji, po šest klikera, i ostalo je na kraju 12 klikera u jednoj kutiji.
Znajući sada ovo, broj kutija se lako određuje. Ako imamo po jedan kliker u svakoj kutiji, onda ćemo imati 12 kutija. Za dva klikera u jednoj kutiji 6 kutija onda imamo. 3 daju 4 kutije, po 4 klikera daju 3 kutije, po 6 klikera daju 2 i ako svih 12 stavim, smestit ću ih samo u jednu kutiju. Ono što je očigledno u svim ovim situacijama da je ukupan broj klikera koje imamo isti. Znači, jedan kliker u 12 kutija, dva klikera u 6, 3 u 4 i tako dalje, do 12 klikera u jednoj kutiji, rezultat je uvek isti. Znači, proizvod broja klikera u jednoj kutiji i broja kutija je stalan i to je taj broj 12. Nadam se da ste stigli da zapišete i da ste i vi dobili ovakve mogućnosti. Sljedeći primjer, opet imamo Sašu koji sada želi da pređe put od 15 km i mi treba da mu popunimo tabelu i iskažemo zavisnost brzine od vremena putovanja. U tabeli su date mogućnosti za sat 1 sat da putuje, 2 sata, 3 sata, 5 sati i 15 sati. Kojom brzinom će se kretati u kilometrima na čas? Znači, ako je na putu 1 sat, onda mu mora brzina biti 15 km na čas. Ako je 2 sata na putu, 7,5. 3 sata, onda je brzina 5 km na čas. Ako je 5 sati u putu, onda je brzina 3 km na čas. I ako je 15 sati na putu, onda se kreće brzinom od 1 km na čas. Ono što primećujemo jeste da je proizvod vremena i brzine stalan i uvek je 15 u svim ovim slučajevima. Pa na osnovu ovoga vrlo lako iskazujemo zavisnost brzine od vremena putovanja. V je 15 kroz t. Znači, ako imamo dve veličine kod kojih je proizvod stalan, pa bez obzira na vrednosti koje imaju te dve veličine, onda za te dve veličine kažemo da su obrnuto proporcionalne. Ovo što smo zapisali rečima, sada ćemo zapisati matematički, znači proizvod te dve veličine je neko k. K je bilo koji realan broj sem nula, jer prosto ako je nula, onda nema svrhe govoriti uopšte o tim veličinama. I naravno i te veličine izbegavamo da budu nule. Znači, definicija dve obrnuto proporcionalne veličine je da su to one veličine čiji je proizvod stalan. Uvek isti. U konkretnom slučaju, znači. Ok. Sada ćemo proći kroz primere obrnuto proporcionalnih veličina. Na prethodnom času pričali smo o primerima direktno proporcionalnih veličina i izdvojili smo u onom kvizu neke koje su bile direktno proporcionalne. Onim rečenicama koje nisu pokazivale veličine koje su direktno proporcionalne nismo se bavili, pa ćemo ih sada ovde izvući, popričati malo o njima i videti da su u pitanju u stvari obrnuto proporcionalne veličine. Što više radnika uradi neki posao, manje je vremena potrebno da se posao završi. Bila je takođe rečenica o biciklu, pa što brže vozimo bicikl, shvatili smo da manje vremena treba da stignemo na odredište. I ako imamo veći broj česmi iz kojih punimo jedan bazen, za manje vremena ćemo napuniti taj bazen. Znači, ovo su rečenice koje su govorile o obrnuto proporcionalnim veličinama. A koje su to veličine? Pa, u prvom slučaju, to je broj radnika i vreme potrebno da se taj konkretan posao završi. U drugom slučaju, kada je bila bicikla u pitanju, to je bila brzina vožnje i vreme potrebno da se pređe taj određeni put. I u poslednjem primjeru, broj česmi i vreme potrebno da se napuni taj jedan bazen. Posmatrat ćemo sada ove dve veličine, a to je broj radnika i
vreme potrebno da se neki konkretan posao završi. Pa ćemo malo da analiziramo i da izvučemo neke zaključke vezano za obrnuto proporcionalne veličine. Primera radi, imamo informaciju da je trojici radnika potrebno 6 sati da završe neki posao. Takođe, rekli su nam i da dvojici radnika je sada potrebno 9 sati da završe isti taj posao. Postavlja se pitanje, ako imamo 18 radnika, pa koliko mi je vremena potrebno da završe taj posao? Ako uspete, znači još jednom, pročitat ćemo. Znači, trojici radnika je potrebno 6 sati, dvojici je potrebno 9, a ako ih imam 18, onda će mi biti potreban samo 1 sat. Ako niste došli do ovog zaključka, sada ćemo zajedno da sistematizujemo ovo i da pokušamo da izvučemo zaključak zašto je baš ovde 1 sat. Ok, znači 3 radnika, 6 sati. 2 radnika, 9 sati. 18 radnika, 1 sat. Postavlja se pitanje koliko ukupno vremena je potrebno da bi se taj posao završio. Pa ako 3 radnika rade po 6 sati, 3 puta 6, znači potrebno nam je 18 sati. To se isto održava za 2 radnika po 9 sati, znači ukupno 18 sati rada, 18 radnika po 1 sat, ukupno 18 sati. Dakle, ukupno vreme rada koje je potrebno da se završi ovaj posao je stalno. Znači, ne menja se bez obzira kako mi menjamo broj radnika koji želimo da radi ili menjamo broj potrebnih sati da bi se taj posao završio. Ovo ćemo još malo analizirati kod još nekih veličina. Znači, broj radnika. Ovo su bile neke od malo pre o kojima smo govorili obrnuto proporcionalnim veličinama, a da vidimo šta je tu sada stalno kod ovih obrnuto proporcionalnih veličina. Znači, ovde smo već rekli da broj radnika i vreme potrebno da se završi neki posao, stalno je ukupno vreme koje je potrebno da se taj posao završi. Kada pričamo o brzini voženja i vremenu da se pređe određeni put, pa taj ukupan put koji treba da se pređe je stalan. On se ne menja. Znači, menjamo brzinu, a s promenom brzinom nam se menja i vreme. Na sličan način, kada govorimo o česmi, o broju česmi i vremenu potrebnom da se napuni bazen, znamo da ukupna zapremina bazena se ne menja. Tog jednog bazena koji mi punimo, zapremina je stalna. Znači, ako menjam broj česmi, promenit će se i vreme. Što je veći broj česmi, vreme je kraće. Takođe još par nekih primera koje srećemo u životu. Recimo, želimo da iznajmimo neki autobus. Cena autobusa koja se iznajmljuje je ta. Ona se ne menja. Ali ako veći broj ljudi želi da iznajmi taj autobus, cena iznajmljivanja po čoveku biće manja. Znači, što više ljudi učestvuje u iznajmljivanju autobusa, cena koju će svako pojedinačno da plati postaje manja. I sličan primjer s kojim se vrlo često susrećete u učionici. Znači, imate grupni rad i nastavnik želi da vas podeli u neke grupe. U zavisnosti od toga koliko je učenika u grupi, imate i broj grupa. A šta je stalno? Pa stalan je broj učenika tog odeljenja. Recimo, ako imate u odeljenju 24 učenika, ako nastavnik želi da po 3 učenika bude u grupi, imaćete 8 grupa. Ali ako želi da su grupe veće, pa na primjer imamo 6 učenika u jednoj grupi, onda će nam se broj grupa smanjiti i bit će 4. Upravo to što je stalno, taj proizvod koji je stalan, se u stvari zove koeficijent obrnute proporcionalnosti za dve konkretne veličine. Znači, y puta x je upravo k, to je taj proizvod koji nije nula, a koji nam pomaže da uspostavimo vezu između veličine y i x. Znači,
y se uvek izražava kao taj koeficijenat kroz, odnosno podeljeno sa x. Vratit ćemo se na primere koje smo imali kako bi odredili koji su bili koeficijenti. Znači, prvi primer, Saša i njegovi klikeri, bili su, dodelili smo da broj klikera u jednoj kutiji označimo promenljivom x, a broj kutija označimo sa promenljivom y. Tada je proizvod, videli smo, ove dve veličine 12, pa je koeficijent 12, a veza između y i x 12 kroz x. U drugom primeru imali smo vreme i brzinu kretanja i tu smo već došli do toga da je t puta v 15, ali sada skrećemo pažnju da je to 15 u stvari koeficijent ove obrnute proporcionalnosti za veličine t i v. Ovo smo već iskazivali, v je 15 kroz t. Ok, možemo preći na sledeći primjer, a to je da li su veličine a i b obrnuto proporcionalne, a veličine su date jednom tabelom. Slično kao i kada smo u pitanju imali direktnu proporcionalnost, moramo da znamo šta znači da su dve veličine obrnuto proporcionalne. Rekli smo malo pre da njihov proizvod mora da bude stalan. Pa ćemo mi da proveravamo proizvod ovih veličina, naravno odgovarajući. Prvi par koji posmatramo je 5 i 15 i računamo njihov proizvod i to je 7,5. Ok, to smo prvo izračunali. Prelazimo na drugi, to je par 3 puta 2,5 i taj proizvod je 7,5, što znači da možemo da nastavimo dalje da računamo. Za sada je zadovoljen uslov da je proizvod stalan. Prelazimo na treći par, to je 0,1 puta 7,5, što u rezultatu daje 0,75. Znači, jedno decimalno mesto i još jedno daju dva decimalna mesta, tako da u ovom slučaju ovaj proizvod nije isti kao prethodni i dolazimo do zaključka da veličine a i b nisu obrnuto proporcionalne, jer smo pronašli makar jedan par koji ne zadovoljava da je proizvod njegovih vrednosti stalan, odnosno isti kao i ostali. Sačekat ćemo malo da vidimo da li ste i vi došli do ovakvih rezultata. Možete fotografisati. Znači, ako je pitanje da li su veličine obrnuto proporcionalne, proveravamo proizvod veličina. Znači, a puta b, b puta a, sve jedno je, pošto je množenje komunikativno. Ok. Preći ćemo na sledeći primer. A taj primer će se vezati za onaj o kojem smo već govorili, a to je broj radnika i vreme potrebno da se neki konkretan posao završi. Mi smo imali neke vrednosti koje su bile date. Imali smo da dvojici radnika treba 9 sati, trojici 6, a 18 trojici treba 1 sat da završi. Kako ćemo popuniti ostatak tabele? Pa sam zadatak uradit ćemo na dva načina. Pošto je ovo najčešće zadatak osnovnog nivoa na završnom ispitu, vrlo često ne piše prikaži postupak, ali nekako da bi vi znali kako to možete da uradite. Posmatrat ćemo veličine koje su date u tabeli, recimo 18 i 2, i zaključujemo da kada se 18 podeli sa 9 dobije se 2. Pošto su ovo obrnuto proporcionalne veličine, od jedinice ćemo napraviti devetku tako što pomnožimo sa 9. Znači, ako je broj radnika 9 puta manji, onda će vreme da bude 9 puta veće. Znači, kod veličina koje su obrnuto proporcionalne. Vraćamo se isto, ali sada posmatramo drugi par. 18 i 3. Znači, 3 radnika je 6 puta manje u odnosu na 18 radnika, pa će onda vreme biti 6 puta veće.
Zato je od jedinice dobijena šestica. Upravo ovakvo zaključivanje će nam pomoći da popunimo ostatak tabele. Pa ćemo da krenemo. Evo je tabela. I krećemo. Recimo, par 18-6. 6 je 3 puta manje od 18. A onda će vreme biti 3 puta veće i zato se ovde pojavljuje broj 3. Na sličan način uočavamo vezu između 18 i 9, da je 9 2 puta manje od 18, što znači da će vreme biti 2 puta veće. I na kraju, isto tako, pošto je broj radnika 1, 18 puta manji od ove količine ovde, 18 radnika, onda će vreme biti 18 puta veće odgovarajuće. Znači, logičkim prosuđivanjem i uspostavljajući vezu između veličina koje su nam date i vrednosti njihovih, možemo popuniti ovu tabelu. Međutim, možemo da se koristimo i definicijom obrnute proporcionalnosti. Mi znamo da broj radnika i vreme su obrnuto proporcionalne veličine. I onda takođe znamo da je njihov proizvod stalan. I upravo ćemo to iskoristiti da rešimo zadatak na drugi način. Znači, ovo je deo tabele koji je popunjen. Znači, posmatramo 2 i 9, to je par koji nam treba. I njihov proizvod je 2 puta 9, jednako je 18. Isto to uočavamo za par 3 i 6, i to je takođe 18, i par 18 i 1 je takođe 18. Pošto su parovi koji su dati zadovoljili definiciju da je njihov proizvod stalan, to ćemo sve primeniti u ostalim slučajima. Znači, razmišljamo koji to broj koji kad se pomnoži sa 1 daje 18, to će biti 18, 6 puta 3 je takođe 18 i 9 puta 2 je takođe 18. Znači, koristili smo se da je za ovaj slučaj koeficijent ove obrnute proporcionalnosti 18. Ovaj način je najčešće mnogo lakši za rešavanje i češće se koristi kod učenika i sreći kod učenika da rešavaju. Ok. Nadam se da će i to biti vaš način za rešavanje, pa da pređemo na sledeći primer. Primer 5. Imamo veličine koje su obrnuto proporcionalne. Potrebno je da popunimo tabelu, odredimo koeficijent proporcionalnosti i možemo da se koristimo ovim drugim načinom kojim smo rešavali prethodni zadatak. Znači, obratimo pažnju da veličine koje su nam date su obrnuto proporcionalne i da to znači da je njihov proizvod stalan, odnosno da se na taj način računa njihov koeficijent. Znači, k će biti y puta x. Obratimo pažnju na par minus 4 i 18 i kada izračunamo njihov proizvod, dobijamo broj minus 72. Znači, koeficijent ove obrnute proporcionalnosti je minus 72. Time dobijamo vezu između y i x, da je y minus 72 podeljeno sa x ili kroz x. Upravo ta veza nam olakšava dobijanje onih veličina koje su nepoznate u tabeli. U prvom paru vidimo samo da imamo za y minus 12 i potrebno je da odredimo x. Znači, pišemo vezu do koje smo došli, između y i x. U prvom slučaju, znači, y je vrednost minus 12, znači umjesto y smo zamenili minus 12. Pošto je ovo kao nepoznati delilac, dobit ćemo ga kada minus 72 podelimo sa minus 12 i rezultat će biti plus 6. Minus i minus daju plus, namjerno sam naglasila plus da obratimo pažnju da smo vodili računa o znaku, ali kada pišemo u tabeli, to plus više ne moramo da pišemo. Sada prelazimo na sledeći par koji bi trebao da bude.
u njemu je x9, znači opet veza između y-a i x-a je stalna, minus 72 kroz x, ali sada umjesto x-a menjamo 9 i dobijamo za y minus 8 i upisujemo u ispod broja 9 broj minus 8. Ostalo je još da se dobije odgovarajući par, pa sačekat ću malo da sami dođete do zaključka koji bi tu broj mogao da dođe. I nadam se da ste i vi dobili da je to minus 1/5 ili minus 0,2. I prelazimo na šesti primjer. U skladištu je 24 tone materijala koje treba da prevesti do prodavnice. Na raspolaganju su nam kamioni od 1,5 tone i 4 tone. Koje kamione treba da upotrebimo kako bi kilometraža upotrebljenih kamiona bila minimalna? Pa i ovaj zadatak ćemo raditi na dva načina. Ne kaže ovdje prikaži postupak, pa možemo da idemo logičkim rasuđivanjem. Znači, što je veća nosivost kamiona, to nam je potrebno manje kamiona. Je li to okej? Znači, više ponesemo, manje puta, manje ćemo kamiona upotrebiti. Ovo su nam kamioni različite nosivosti. A kada upotrebimo manje kamiona, automatski broj pređenih kilometara će biti manji. I onda dolazimo do zaključka da je najbolje da upotrebimo ove kamione koje imamo nosivosti 4 tone. Ovo je znači način rešavanja gdje smo logički procenili kako treba da upotrebimo kamione. A možemo malo i sve to isto da zapišemo matematički. Znači, ukupna nosivost je 24 tone. Imamo kamion čija je nosivost 1,5 tona. To onda znači da nam je potrebno 16 kamiona nosivosti od 1,5 tone. Zašto 16? Pa 24 kada podelim sa 1,5 tonu, shvatim da mi je potrebno 16 kamiona. Znači, broj kamiona koji će prevesti ove 24 tone, ukoliko su kamioni nosivosti 1,5 tone, je 16. U drugom slučaju, ukupna nosivost je 24 tone, sada gledamo kamione čija je nosivost 4 tone, a 24 kad se podeli sa 4 je 6, pa je broj kamiona 6. I dalje vidimo da je proizvod broja kamiona i njihove nosivosti stalan 24, pa bi u ovom slučaju rekli da je taj koeficijent 24. Vrlo lako zaključujemo da je potrebno da upotrebimo kamione nosivosti 4 tone, zato što je njihov broj manji i automatski kilometraža koju oni pređe će biti manja. To je bilo što se tiče primjera za ovu lekciju, a sada domaći. Domaći, potrebno je da nađete opet dve veličine iz vašeg okruženja za koje utvrdite da su obrnuto proporcionalne. Potrebno je i da napravite tabelu dve veličine tako da su obrnuto proporcionalne. Znači, tu je jako bitno da vodite računa da proizvod njihov bude stalan, pa vi izaberite koji će to broj da bude. I da se malo povežemo sa nastavom fizike, da uočite neke fizičke veličine, pojmove iz fizike koji su obrnuto proporcionalni. To bi bio domaći koji se vezuje za ovu oblast. A sada jedan domaći koji predlažem i nastavnicima i deci, pa ko bude želeo može da učestvuje u ovom, da kažemo, nekom projektu, a naziv projekta je biciklizam. Kroz taj projekat bi trebalo da istražite malo istoriju biciklizma, ne samo u svetu, nego i kod nas. Koje su kategorije postoji biciklizma? Koje su najpoznatije trke koje se voze u svetu? Kakav je biciklizam i kad se razvio u Srbiji? Kako se kotira biciklizam, recimo, na olimpijskim igrama? I da to malo izdržite i onda da pokušate da napravite zadatke koji će da bude primjena naučenog ovog što smo naučili do sada. Možete i neki Dekartov koordinatni sistem i direktna neka proporcionalnost i obrnuta, ali i ovo što budemo učili u nastavku. Primjena
obrnute i direktne proporcionalnosti, kao i recimo procentni račun će biti isto. Kako ćete se podeliti u grupe, to se dogovorite sa vašim nastavnicima. Možemo da, na primjer, sastavite zadatke kroz koje bi se naučilo nešto o istoriji. Recimo da svaka ova ideja koju sam ja ovde dala, ako vi imate još neke druge, naravno da su na raspolaganju, da su dozvoljene. Znači, svaka grupa može da se bavi jednom od ovih ideja, ali da zadaci budu takvi da radeći te zadatke mi, na primjer, saznamo koje su to kategorije biciklizma koje postoje. Ukoliko taj projekat završite za 2 do 3 nedelje, možete ih poslati na moj mail, pa ćemo u jednom periodu najzanimljivije prikazati. Zajedno sa radovima učenika i svim onim što je bilo. Znači, radove, projekte te gotove i zadatke sve zajedno možete slati na mail vesna.s@ošmpbarili.edu.rs. Do nekog novog viđenja. Pozdravljam vas. Doviđenja.